Dečko, još je dva čiste vode, va? Još je dva čiste vode. Još izvlačimo. A to je iz podruma? Ovo je četvrta kuća odakle izvlačimo. Iz podruma, da, da. Aha. A ti si iz? Ja sam iz Gnjon. A iz koje firme? Nisam firma, nego drugi tu živi, pa... A, pa pomaže. Pa, pa da. Pa onda pošto su i komšije, isto kao su, pa eto, da pomognemo. Da. Kome možemo. Ovo je četvrta kuća iz koje vodite? Četvrta kuća, a baš nije kuća odavljena. Od ima mnogo vode, a? Pa ima, ima. Svi podrumi su bili puni do vrha. A kad je počela da voda da opada? A šta ja znam, mi smo došli tu negde oko 4 sata po podru. Možda i pola 4, bilo slike, tad je već pala. Ali bilo u ulici, pa smo prvo vršili drenažu iz ulice, a onda kasnije smo vršili... A ulica bila puna, da? Da, bila je puna i kanalizacija uopšte nije prihvatala vodu. Sad kažu da počinje da prima kanalizaciju. Pa, negde kasnije, oko 6 sati, kada smo izvukli svu vodu i onda smo razbijali, izvadili smo taj mulj, taj pesak što je već se, što je namješno nešto. Šta je veliko? Tako da, eto tako, oko 6 sati je povukli kanalizacije i onda smo kasnije isto... To je velika šteta u podrumima. Molim? To je velika šteta u podrumima. I mica. Sve je prevrnuto, zamrzivači. Ko je uspio da izvuče ove elektronske uređaje i alat, uspio je, ko nije. Topalo. Potpuno šteta. A to vuče dosta vode? Pa vuče, da.